Ja sam pravi čokot i otac je moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rađa roda odseći će je, i svaku koja rađa rod očistit će je da više roda rodi. Vi ste već očišćeni rečju koju vam govorih. Budite u meni i ja ću u vama. Kao što loza ne može roda roditi sama od sebe ako ne bude na čokotu, tako i vi ako u meni ne budete. Ja sam čokot, a vi loze. I koji bude u meni i ja u njemu, on će roditi mnogi rod, jer bez mene ne može činiti ništa. Ko u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza, i osušit će se i iskupit će je, i u oganj baciti i spaliti. Ako ostanete u meni i reči moje u vama ostanu, šta god hoćete ištite i bit će vam. Tim će se otac moj proslaviti, da rod mnogi rodite, i bit ćete moji učenici. Kao što otac ima ljubav k meni, ja imam ljubav k vama, budite u ljubavi mojoj. Ako zapovesti moje uzdržite, ostaćete u ljubavi mojoj, kao što ja održah zapovest oca svojega i ostajem u ljubavi njegovoj. Ovo vam kazah, da radost moja u vama ostane i radost vaša se ispuni. Ovo je zapovest moja, da imate ljubav među sobom, kao što ja imadoh ljubav k vama. Od ove ljubavi niko veće nema, da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. Vi ste prijatelji moji ako tvorite što vam ja zapovedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego vas nazivam prijateljima, jer vam sve kazah što čuh od oca svojega. Vi mene ne izbraste, nego ja vas izbrah, i postavih vas da vi idete i rod rodite, i da vaš rod ostane, da što god zaištete u oca u ime moje da vam da. Ovo vam zapovedam, da imate ljubav među sobom. Ako svet na vas uzmrzi, znajte da na mene omrznu pre vas. Kad biste bili od sveta, onda bi svet svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja od sveta izbrah, zato mrzi na vas svet. Opominjete se reči koju vam ja rekoh. Nije sluga veći od gospodara svojega. Ako mene iznaše, i vas će iznati. Ako moju reč održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo činiti za ime moje, jer ne poznaju onoga koji me posla. Da nisam bio došao i govorio, im ne bi greha imali, a sad izgovora neće imati za greh svoj. Koji mrzi na mene i na oca mojega mrzi. Da nisam bio dela tvorio među njima, koji ih niko drugi ne tvori, ne bi greha imali. A sad i videše i omrznoše na mene i na oca mojega. Ali da se zbude reč napisana u zakonu njihovom, omrznuše na mene ni za šta. A kad dođe utešitelj koga ću vam poslati od oca, duh istine koji od oca izlazi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti jer ste od početka sa mnom.